zakolki, nekim je uroše dok tata posprema ove strunjače, jesi se umorio? Ne. Ti je tata strog trener? Ne. A je nežan tata? Jeste. Je to od malih nogu i kod ovog mogu druge sportiste. Znaš ti da pevaš? Da. Češ da nam pevaš? Krv mi plava, venama teče, meni je srstvo od svega preče. Krv mi plava, venama teče, meni je srstvo od svega preče. Mene čuva Bog, imam svoj pravac, ja sam Srbin, ja sam pravoslavac. Mene čuva Bog, imam svoj pravac, ja sam Srbin, ja sam pravoslavac. Ja slavim slavu i postim post, dođi kod mene i budi mi gost. Ja slavim slavu i postim post, dođi kod mene i budi mi gost. Mene čuva Bog, imam svoj pravac, ja sam Srbin, ja sam pravoslavac. Ja zaista ne znam o čemu se Uroš takmiči, vezano ili u borilačkim veštinama ili gimnastici. Čujemo naše prijatelje i žirija, šta će oni reći na ovaj nastup? Uroše, ti kaže da si nulti razred, tako? Da. Nulti razred. Ja mislim da na tvom izvođenju gimnastičkih elemenata mogu da ti pozavide i niži i viši srednjoškolski razredi, jer sve si, izabrao si ti ili tata, svejedno, veoma teške gimnastičke elemente koje si savršeno odradio. Kompletan si, pored toga što... Ti dobar i što ćeš biti dobar sportista, umeš i da pevaš. Izabrali ste odličan bazičan sport, gimnastiku, šta god da se odluči nadalje, to će mu biti odlična baza za sve drugo. Kada bi žiri mogao da glasa, ja bih prvi put SMS poruku na tvoje ime.